prvi zvanični meč, ajde da kažem, u ovoj sezoni i dobar Dinamo. Pa pre svega smo svi srećni što smo se vratili na terene, zaista, znači to mnogo znači za srpski rukomet i nadamo se da će korona biti za nas i da ćemo nastaviti, pa makar i bez publike, a ubrzo i sa publikom. Jako je važno da se igra rukomet. Komentar utakmice. Pa nema šta, znači momci su zaista vredno radili osam nedelja, pripremali smo se za ovu utakmicu, pripremamo se i za sutra, pripremamo se i za nastavak sezone, povukli su iskusni igrači danas, ja bih im od srca čestitao za prolazak u finale, zaista nemam reći, zaista je bilo fenomenalno osjećaj biti trener ovih momaka. Promenili ste sastav tokom pauze, ali igra je ostala. Pa jeste i odmršali smo malo igru, tako, malo smo duže na okupu. Mislim da će ovi mladi igrači dobiti najveći benefit uz Vučkovića, Mitrovića, Distula, Kostadinovića. Ja zaista nenormalno brzo napreduju i njihovo vreme tek dolazi. Sutra borba za prvi trofej. Prvi trofej u istoriji Dinama, daćemo sve od sebe da ga osvojimo. Ako ne, idemo dalje, borimo se. Za trofeje, to je cilj Dinama svake sezone. Hvala. Hvala vam. Prva zvanična utakmica i prva pobeda u sezoni, kako ste zadovoljni? Prezadovoljno sam, momci su stvarno radili preko maksimuma i jako nam nedostaju dva naša jako bitna igrača, naše najveće pojačanje ove godine Beljanski, najbolji strelac Grozdanić. To se danas nije osetilo jer su momci stvarno dali svoj maksimum i mislim da smo zasluženo pobedili i mislim da smo bili mnogo bolji u ovom polufinalu. Sve je bilo kako treba, dobro suđenje, znači baš sam prezadovoljan sa svim. Sutra finale sa Dinamom. Da li ste videli nešto od meča Dinamo i Partizana? Pa video sam. Dinamo ima jednu iskusnu i jako dobru ekipu. Mislim da su šanse 50-50. Možda neka njihova prednost što su završili pre nas meč, imaju malo više vremena za odmor, ali verujem da ćemo se i mi dobro pripremiti i odmoriti za sutrašnji meč i da će to biti pravo final. Hvala. Kao prvo čestitke, da li si očekivao ovako dobru partiju svoje ekipe? Pre svega hvala čestitkama. Do sad spremali smo se za ovu utakmicu jedno dva meseca sigurno. Sve smo nade polagali u ovu utakmicu da natempiramo na formu i sve to. I na kraju smo shvatili, odigrali smo stvarno izvanrednu utakmicu, kao što je pokazivo rezultat. Imali smo tu neku kontrolu, 3-4 razlike celu utakmicu i to je to. Dobro, sutra finale, borba za prvi trofej Dinamo. Pa sutra finale, pa sigurno nas čeka teška utakmica, koja god ekipa da prođe, stvarno su obe ekipe izvanredne. Tako da, bit će sigurno teška utakmica, dat ćemo sve od sebe i pa ako bude bolje neka pobedi. Hvala. Hvala. Bojane, prva utakmica u dresu Vojvodine zvanična i prva pobeda, kako si vidio meč? Pa pre svega prezadovoljan sam pobedom, čestitao bih naravno svojim saigračima i igračima Metaloplastike na fer i korektnoj borbi. Za nas jako, jako teška utakmica, puno faulova, bilo je dosta isključenja, tako da zadovoljni smo što smo na kraju pobedili. Ovo je bio i tvoj povratak u srpski rukomet, dugo nisi igrao ovde, bio si u Mađarskoj, u Bosni. Tako je, da, došlo je na red malo da se oprobam u svojoj državi, da vidim kako to ide. Dinamo u finalu, ne znam koliko poznaješ rivala, šta očekuješ, jesi ih video, jesi gledao? Pa pratio sam neke utakmice i od prethodnih sezona, svakako jedna iskusna ekipa. Sigurno da će biti jako teško, finale samo po sebi nosi takav epitet teških utakmica, tako da naravno nadamo se najbolje i očekujem pobedu. Hvala ti. Hvala tebi.